Drop it. Yeah. All right, now call me the Joe. И Дестя любит. Evo nas u prvoj epizodi na mom kanalu. Danas ćemo ubacivati lopticu i numar u koš. Evo, ako ubacim dva puta lopticu od 10 pokušaja, neću jesti cimet, ali ako ubacim samo jednu, niti jednu ću da propular, jesti ću, pojest ću jednu žličicu, ovo, užasno. Cimeta, evo, sam da kažem, ovo je prva epizoda, biti će možda još svakakvih gluposti, magarjeva, pesa, možda čak i fife, pa Minecrafta i pokušaj broj 1. Skoro, ali ništa. Pokušaj broj 2. Tako blizu, ali tako daleko. Pokušaj broj 3. Nije ušlo. 4. Skoro. 5. Skoro. Umalo. 6. Neće ljudi, pa neće, jako je teško. 7. Ništa. 8. I gotovo, plješćemo cimet, ali idemo još kod 9. Neće. I evo, zadnji. Evo, makar ja ne probam. Nikto. I ljudi, nažalost, nismo uspjeli, ali dobro, plješćemo ovaj cimet. Užasni cimet. Evo, da vidite. Užasni. Malo ćemo manje, evo pogledajte. Ali, eto, to je bilo sve od prvog klipa. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ja se još mučim.